Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Pravo da vam kažem, jako mi je čudan četvrti pokušaj snimanja videa. Do te mere je došlo da sam promenila temu videa, jer prosto sa nekim situacijama kad se suočim ne mogu da progovorim dve reči. Posebno sa tim nekim situacijama koje su mi teške, tako da ćemo onda pričati o tome, ali na malo drugačiji način. I pričat ćemo malo o tim poteškoćama koje trenutno ne možemo da rešimo i svesni smo da nisu u našim rukama i da ne možemo da ih rešimo. Jer desila mi se neka situacija koja me onako na neki način i oraspoložila i razočarala, pa ću pokušati da je prenesem, a da ne otkrijem identitet nekoga o kome pričam. Pre nego što krenem na samu tu temu, iskreno, baš me onako ta situacija uzdrmala koja se desila, pa tako se i ponašam sada i postoji mnogo stvari nekih koje me sad pritiskaju i osjećam ekstremni pritisak u ovom nekom periodu od mesec dana. Osjećam ekstremni pritisak koji me onako strašno ubija u pojam i snimaću i pričaću o tome koliko god budem mogla da pričam, ne znam kako ću, zato što prosto vidim da gubim i koncentraciju i da sam totalno za onako, verovatno neko povlačenje sad trenutno u krevet i dok se ne sastavim sama sa sobom i dok ne rešim neke situacije da se ne pojavljujem uopšte, jer tačno vidim da mi misli lutaju i da mi odlazi razmišljanje u nekom totalno drugom pravcu u kome nema poente da ide. Tako da ćemo pričati sad malo o tome šta kada se nađemo u tim situacijama koje znamo da ne možemo da rešimo i koje su 100% van naše moći, šta da radimo onda i šta da radimo kada znamo koliko nas iritira neka situacija koja se trenutno dešava. Pre nego što krenem na ovaj video, hoću da vam naglasim da sam ponovo uvela konsultacije na akciji, 5 konsultacija sa sniženim cenama plus 2 dobijate gratis. Znači 5 na sniženoj ceni plus 2 gratis. Tako da koga interesuje do 15.12. to jest do 15. decembra 2018. važi akcija, ko rezerviše, te konsultacije su dovoljne za mesec i po dana rada. Tako da ako nekoga interesuje, cene su potpuno snižene, pa vi vidite i javite se do 15. decembra najdalje, jer nakon 15. ne znam kakve će akcije biti, ja to sve menjam po osjećaju, tako da ne obećavam nikome ništa. To je ono što ste tražili, to je ono što ste dobili, 5 plus 2 gratis, djorjevickatica@gmail.com. E sad, da krenemo, da pređemo na samu temu. Nedavno se desila jedna situacija što se tiče, ajde sad da ne otkrivam, određena osoba, ne mogu sada da pričam tačno o titulama zato što ne želim da koristim nečije ni ime, ni nečiji status, jer nisam pitala naravno za dozvolu tu osobu koju uopšte i ne viđam i ne želim da se neko uvredi ili pronađe, jer prosto tako ne želim, pa ću ja pokušati da vam objasnim okolo naokolo, a vi sklapajte onako sami kako vi mislite da treba i sklapajte po sebi. Desilo se da sam nedavno čula da je jedna osoba koja je na neki način jako bitna i na jednoj bitnoj funkciji prebačena da radi u drugo mesto, to jest u mesto koje je bliže meni. I ljudi određeni koji su od te osobe lično čuli tu vest, jel, preneli su koliko ta osoba osjeća nezadovoljstvo što je prebačena da radi u to mesto gde sam ja, ne zbog mene, nego generalno u mestu u kome ja živim. Iako sam ja pre par godina onako baš razmišljala da je ta osoba potrebna tom mestu gde se ja nalazim. Zato što ono za što je ta osoba zadužena je jako bitno da promeni živote drugih ljudi, a ta osoba je po meni idealna da promeni živote drugih ljudi na onako jedan pristojan i nenametljiv način. I ja sam pre par godina pričala kako bi bilo super da mi imamo u mom mestu nekog takvog, kako bi bilo super da imamo nekog takvog i na neki način to se i obistinilo. Ko je privukao, ne znam. Ja se nisam trudila da privučem da se to desi, ali sam uvek pričala da
bi to bilo super da se tako nešto desi, jer smatram da ta osoba ima jako puno kvaliteta koje može da prenese ljudima sa tolikom količinom gneva i mržnje koje, mislim, ne ljudima sa tolikom količinom gneva i mržnje, nego koje može da prenese ljudima koji su puni gneva i mržnje, a toga ima jako puno oko mene i u ovom mom mestu, posebno zato što na toj poziciji je jako dugo bila osoba koja po meni nije trebala tu da bude i koja je samo još doprinela da se uništi generalno ta naša okolina i eto sad se desila ta neka po meni lepa promena. Međutim, ono što sam ja čula je da ta osoba uopšte nije zadovoljna što je došla tu, čak i ako profesija te osobe ne bi trebala da uključuje tako nešto što se zove nezadovoljstvo što si tu. I ja sam se malo začudila, baš zbog profesije te osobe, malo sam se začudila da čujem, da kaže jednostavno da nije radosna ili radostan što se desila takva promena, jer prosto ušuškanost u jednu sredinu i onaj osjećaj da sve ide kao po loju, mi svi volimo, ali baš u tom trenutku kada se negde ušuškate, i to zapamtite dobro, kada se ušuškate negde i kada se jako dugo krećete samo onom ravnom putanjom i kada ne postoje velike krivine, vama je tu lepo i vi ne bi odatle da mrdate, ali poenta je da kada dođete baš do tog perioda, kada sve ide onako ravno, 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 negde mora da se desi nešto i da skrenete na drugi put, jer to više nije za vas. Tu gde ste se navikli, tu gde ste se privikli, tu gde ste se ušuškali i gde je sve išlo ravnom linijom, nešto mora da se desi da bi i vi sami ispunili tu neku svoju veću svrhu, jer ničija svrha nije da ide po ravnoj liniji i to se ovde i desilo. Znači, desio se taj neki premeštaj. I iskreno da vam kažem, bez obzira što ta osoba nije bila preterano radosna, ja sam bila radosna i dalje sam radosna što se desio taj premeštaj, zato što smatram da je osoba koja jako puno kvaliteta ima i koja može da promeni generalno mentalni sklop bar male količine ljudi koji se nalaze u mom mestu i zato i navijam za to da ta osoba bude što više tu. I naravno, desilo se da sam srela tu osobu i čestitala sam na premeštaju. Čestitala sam na premeštaju dok onako videla sam da je tu postojalo malo razočarenje, hvala, ali i tu je postojalo ono određeno, ali u smislu navika je učinila svoje, navikli smo se na jedno mesto i naravno da sa tog mesta ne želimo da mrdamo, jer privikavanje je dovoljno teško svaki put kad nešto menjamo, privikavanje je najteže, ali onda kada samo shvatite zašto ste tu negde, onda će vam sve ići lakše. I u ovom trenutku ja sam shvatila da ta osoba ne zna zašto je tu gde je i da uglavnom ljudi neke promene gledaju kao kaznu koju im Bog šalje ili da gledaju te neke promene kao spletku ili kao saplitanje neko koje se dešava u životu, čak iako to saplitanje nije. Jako često ono što nama deluje kao saplitanje može da bude prilika da utičemo na to da čak neko drugi poboljša kvalitet svog života, a ja mislim da ovde to jeste bio slučaj. I ja sam samo rekla toj osobi da sam čula za taj premeštaj i da jesam pričala sa drugim ljudima o tome i da sam samo rekla pa u redu, reakcija je razumljiva zato što smo se navikli na nešto i navikli smo se da nam je negde dobro, ali poenta je sama da ono što želimo nije uvek ono što je nama potrebno, a mesto na kome želimo da budemo uglavnom možda u tom trenutku nije nešto što će dozvoliti da ispunimo našu svrhu. I ja sam toj osobi rekla da sam samo prenela ljudima svako ide tamo gde je potreban, a ne tamo gde želi da bude. I ta osoba je mene ovako pogledala, meni se sad isto skupljaju suze u očima, ne znam iz kog razloga, jer svaki put kad izgovorim to, meni se skupljaju suze. I ja sam to rekla toj osobi, pa
Vi ste tu zato što ste ovde potrebni. Nije poenta šta nas boli i gde bi mi želeli da budemo. Jednostavno ste ovde potrebni. I ja mislim da je idealan potez što ste došli ovde, koliko god se vama ne dopada možda, ja mislim da je idealno. I da ćete ljudima vratiti barem malo vere u nešto bolje. I čovek je stao i gledao me i videla sam da su se njegove oči zasijale. I više nije znao šta da kaže i samo je rekao hvala ti, kakva je ovo motivacija, kao ne mogu da verujem, hvala ti, hvala ti, hvala ti. Mene je začudilo da meni osoba koja ima takvu poziciju meni kaže hvala ti za takve stvari, jer ja prva stvar koju bih očekivala je da ta osoba meni kaže tako nešto, ne ja njoj. Ali poenta je što jednostavno srećemo određene ljude sa razlogom, jer svima nama, bez obzira što radimo u životu, nekad nam je potrebno motivacije ili nam je potrebno da čujemo pravu reč u pravom trenutku, jer možda baš u tom trenutku se ta osoba pitala zašto je tu gde je. I sada, ako vi mene pitate zašto se vama dešava nešto i kako da prebrodite te situacije koje vas bole, a ne možete da utičete na njih. Svesni ste da ne možete da utičete na njih. Znači, svesni ste da postoji nešto na šta ne može da se utiče i ne znate kako da se izvučete iz toga. Jednostavno, iskoristite ovu priču. Vi ste tu gde je potrebno da budete trenutno. Nekad to može da vas boli. Može da vas rastrza. Mene trenutno mnoge situacije bole. Verovatno iz tog razloga sam ja imala potrebu da kažem toj osobi. I verovatno imam potrebu zato da kažem i vama, zato što se meni dešavaju sad situacije koje ja ne mogu da shvatim zašto se dešavaju. I ne mogu da se pomirim sa mnogim situacijama koje mi se dešavaju. Toliku patnju osjećam da to nije normalno. Čak i ako moja patnja ne može da se poredi sa nečijom, u smislu mnogi ljudi pate, boluju, gube članove porodice, svašta se dešava i nekako žive. Poenta je što nas takve stvari uteše na kratko i jednostavno patnja koja vam se trenutno u tom trenutku dešava, tu patnju niko ne želi više da meri sa tuđom patnjom. I verovatno iz tog razloga vam i snimam ovaj video, zato što je i meni potrebno da vam kažem ono što i sama osjećam bez obzira šta se dešava kod mene. Ljudi, i onda kad vam nije jasno zašto se nešto dešava i kad vam nije jasno kako da utičete na neke stvari i kad znate da se trudite svim silama da nešto promenite i znate da ste zaslužili nešto više i znate da ste zaslužili nešto bolje, a konstantno vam se dešavaju neke situacije koje vam se ne dopadaju, shvatite da je nekada potrebno da budete tu gde jeste sad. Ja vam ne govorim da vi da bi trebali da dignete ruke i da kažete ok, u svakom trenutku je potrebno da budem tu. Ne postoje slučajnosti koje vas zadržavaju na određenom mestu. Jedno je svaki dan se truditi da promenimo nešto, a drugo je dići ruke od svega. Ja vam ne govorim da dignete ruke od svega, ja vam govorim samo da prihvatite da postoje neke stvari koje ne možete da kontrolišete i da prihvatite da ste i vi deo nečijeg puta i da u određenom trenutku morate biti na određenom mestu ili pored određene osobe, čak i ako vam se to uopšte ne dopada. Ne kažem, opet, shvatite me, ne kažem da bi trebali da trpite određene stvari. Uvek bi trebali da radite na promeni. Ali poenta je samo jednom, bar probajte jednom da se zapitate i da se zamislite, da stavite prst na čelo i da se zapitate samo jednu stvar. Šta mogu da uradim u ovoj situaciji sada, a da to bude dobro? Šta mogu iz ove situacije sada da iskoristim? Od kukanja što mi se nešto nije svidelo ili od kukanja što se nešto nije promenilo onako kako se meni najviše dopada, ja od toga nemam ništa. Kako mogu da promenim nešto u svoju korist ili da od toga ima korist bar neko, ako se meni ne dopada ta situacija, da bar nekome pružim ili neki savet ili pomoć, nešto, jer sam sa razlogom tu. To jeste deo vaše svrhe i vaše prisustvo jeste deo svrhe osobe pored koje ste trenutno.
ili ljudi pored kojih provodite svoje vreme trenutno. Bez obzira koliko ste pogubljeni, bez obzira koliko vas boli, bez obzira koliko ne možete da se pomirite sa nekom situacijom koja se dešava sad, ako ste svesni, samo ako ste svesni, da možda ne možete da je promenite i da ste sve uradili što je u vašoj moći, onda jednostavno shvatite da je potrebno da budete tu. Tačno je ono što se govori: kad ljudi planiraju, Bog se smeje. Kad ljudi planiraju, Bog se smeje. Mi mislimo da je za nas najbolje samo tamo gde smo ušuškani i da ćemo najviše cvetati tamo gde smo ušuškani. Ali i sam Bog zna da nećemo cvetati samo tamo gde smo ušuškani. I sam Bog zna da koja je poenta tvog postojanja ili mog postojanja ako će nas ušuškati tamo u neku cvetnu livadicu gde će nama biti super, dok tamo neko drugi pati i ne zna kako da dođe do te livade. Znači, ako ti znaš i ako smo mi osobe koje znaju možda nešto bolje, naravno da ćemo biti ubačeni u središte problema, naravno da ćemo biti ubačeni u žarište neke svađe, buke, uke, raspravke, prepirke ili žrtve nepoštovanja, nerazumevanja, nemaštine. Naravno da ćemo biti ubačeni tu, zato što ćemo baš zbog onog našeg stava koji imamo prema životu najviše videti gde se nalazi problem i kako te ljude dovesti do te livadice pune cveća. Sa te livadice nećete moći da uradite ništa, ni za sebe, ni za druge. Moći ćete da uradite tu gde ste u žarištu problema. Tu gde vas boli. Tu gde ste propatili, koliko god vam delo je to bolesno. Tu se najviše vidi mana, tu se najviše vidi onoga na čemu bi trebalo raditi, tu se najviše vidi ono što bi trebalo promeniti. Tu najviše osetimo urgentnost promene. Urgentnost promene ne oseća niko ko živi ušuškan. Zašto bi osećala urgentnost promene? Zašto ako sam ušuškana lagodnim životom i ne znam kakvim divnim situacijama koje me svaki dan bude? Naravno da ne molim Boga da mi bude loše, ali poenta je u tome što meni se sad dešavaju loše situacije koje ne mogu da shvatim. Koje ne mogu da shvatim, koje ne mogu da promenim. Nemam u svojim rukama moć da promenim nešto. Nisam samo ja upletena u te situacije, mnogi su upleteni, nemam ja moć da promenim tako nešto. Ja sam uradila sve što je u mojoj moći i boli, boli do koske boli. Ali poenta je što baš iz tog razloga i želim da podelim sa vama, da morate da shvatite da ta patnja nije nešto što morate da izbrišete iz svog života. Morate da shvatite da ta patnja nije nešto što će iz vas izvući samo najgore. Poenta je da shvatite odakle dolazi, zašto dolazi. Morate da shvatite da je deo vaše svrhe, da upoznate šta je vaša svrha, a upoznaćete je kroz patnju. Upoznaćete je kroz kontrast. Tek onda ćete shvatiti šta želite biti, šta želite postići i na koji način. Tako da, ako vam se dešavaju trenutno situacije koje vas bole, a koje ne možete da rešite, jednostavno shvatite da je potrebno malo vremena da bi shvatili sami zašto ste tu i da na kraju tu situaciju okrenete u svoju korist i u korist ljudi kojima je pomoć potrebna. A uvek smo tu da bi nekome pružili parče pomoći. Uvek smo tu iz tog razloga. Tako da, iskreno, nadam se da vam je pomogao ovaj video i nadam se da ćete dobro razmisliti o ovome što sam rekla. Jer bez obzira kakva patnja vam se dešava i bez obzira šta se dešava, pustite sebe da propatite. Pustite sebe da shvatite zašto se to dešava. Razmislite dobro zašto se to dešava i osvrnite se oko sebe i razmislite zašto vas je Bog poslao baš tu. Jer poenta je da ste vi baš tu potrebni. U tom trenutku tu ste potrebni. Nemojte dizati ruke od sebe, radite konstantno da se nešto promeni. Ali isto tako, otvorite svoje oči i otpušite svoje uši i osluškujte svoje telo, osluškujte svoje srce i svoje reakcije na sve što se dešava i razmislite zašto to osjećate, jer ćete u tome videti svoju svrhu. Isto kao i ta osoba do koje sam došla.
Tako da nadam se da će vam pomoći ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte i delite ako vam se dopao. Komentarišite dole ispod šta se vama dešava, baš me interesuje sa čime se vi sve to borite. Ako želite, naravno, podelite. I za konsultacije do 15.12., znači do 15. decembra, 5 plus 2 gratis. Po sniženim cenama i dobijete plus gratis, to je dovoljno za mesec i po dana rada. Tako da, to je to i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao se!